Taj sistem je bio najveće savršenstvo koje sam vidio ikad u svom životu. Kako šta mislim? Mislim sve najbolje. Dok i njega nisu hakovali. To je jedini bio način da vidim ljubav svog života. Profesoricu Zoricu. Sad se ne možemo nikako čut. Izvinite, smirit ću se. Većim dijelom dana nema nekih problema, ali sad, u ostalom, zadnjih dana, to je katastrofa. Naprimjer, radim sa djevojkom, projekat nešto, ne znam, nije za faks. Uglavnom, kad radiš sa djevojkom, moraš tu neku dozu ozbiljnosti da uneseš, da ona vidi da si ti neko ozbiljna, ne znam, nije šta. Uglavnom, imamo neke probleme, smijete, neko je izgleda hakovo sistem, upoje neku sistem, katastrofa, kad nešto, baš na kuncu projekta, samo što nisam sačuvao projekat, onaj nešto iskače, pam, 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 neki upitnici, nešto se dešava. To me onaj koči, a inače ne bi se ja skilo. Divio sam se. Ali u zadnje vrijeme, jednostavno, neće da radim. Ja već danima sam u depresiji. Ne mogu da nastavim da živim svoj život zbog tog prokletog sistema. Odakle ja znam, Bogam, kada ja nešto sad pratim te sisteme, ja uđem nešto svoje bezveze porkice, neka djevojka, drug... Odakle ja znam, možda je policija, možda je neka akcija, ne znam. Kakav ja problem imam? On ima problem sa mnom. On mi ne da da ja nastavim. Ja ne mogu ovako. I ne mogu da ga shvatim. Pa, vjerovatno to je neki profesionalac, šta ja znam. Ja slabo razumijem ove tehnologije. Ja gledam ono neka porkica sa djevojkom, sa prijateljem, malo YouTube, ja inače ne pregledam ništa drugo i nisam baš stručan za to, ali možda ima u zgradi ima dosta ovih manijaka, ja vjerujem moguće da su ušli u neki virus, možda neki sajtovi za odraste ili šta znam, možda nije niko izgrade, ne znam, i ja imam žestoke probleme imam. Pa ja stvarno ne znam kako ja sam bio samo u svojoj kući jeo posnu supu koji pravi Srbin. Pravoslavac, naravno. Ja mislim da su to sigurno radili prokleti Kinezi, rekli onim naletnim Šveđanima, da nas hakuju, to je vas da bio ljubomoran narod. Banjo! Banjo! Šta je bilo? Dolazi Banjo! Jesi ti Mišo? Gdje sam? Ja sam Banjo Žurčuje. Šta je? Čim moram nešto da nije srđu? Pa ma neće srđu da mi da nikima. До 136 пляшок Асепсолота, 983 пари захисних рукавичок, щоб розблокувати вашу мережу, ми перебуваємо на карантині на прикордонному переході. Alo, dragica, 5 km i 15 kila brašna! Daj, majke, kako si tako smiren? Udejce, prva rodica u subotu, mi moramo ići usred korone na svadbu. Ma kako te korona stupala crna žena, šta je tebi? Pa, ti misliš šta ćemo mi obući? Odakle nam pare?
Sve pare smo dali na brašno. Šta ćemo da obučemo? Šta ćemo da obučemo? Boli i tebe briga. Nema te žene, ko nema para, sad ćemo mi tu. 100, 150, 200, znači ja nemam para, nego 200, šta će mi se, ćemo malo pihla. A jes ga napisala, ženo, dođi vamo. Izvoli. Evo za svadbe, evo sve, nemamo više. Gdje ste maraka? To je malo. Gdje su maraka, je malo? Ali je malo. Pa nije mi majci svadba. Daj, bovam još 50 bar stavi. Evo još stoka, evo još 20. Stavi još 50. Štrc ne imao ti ono da se puno ono, taj bolj. Ovaj tu. Je, pa to ćemo da vidimo, tek. Kupio ste jedan poklon, evo ovdje ima neka čokolada najljepše želje, ali ne mogu večeras nikako, šta ću policijski čas treba da me privodim. Pa nećemo se s policijom kačit, nije ga sad udan jedan. Tam baš me briga, neću i doći. Molim, ako ti značim doći ćeš. Sve sam zbog tebe.